Ja sam već, već vas prepoznajem i to je dobro. E tako. Besmatno. Zaljubio sam se u Kate. Tako sam odlučio. I odlučio sam da svi to znaju. Jesam li ako ne kažem? Kate ne zna da oni znaju, ona zna da ja kuvam zbog nje. Prijam joj, ne krijem. Govori mi takođe da je živela i pre mene. Uspori, kaže mi. Kao da ja moram da je čujem. Izabrani nemaju tu obavezu. Dovoljno je što sam zaljubljen. Njima Kate ne mora da bude privlačna sve dok ja mislim da je drugačije. Dok mislim da oni nisu izabrani. Sve dok mi ne kaže da ništa od onog što sam radio za nju nije tražila, dok mi ne kaže da je trebalo da je čujem, bit ću opijen sobom. Hvala.